Hajde sad malo da popričamo o vašim izložbama. Što se tiče samostalnih, sad sam imao u Vladi Vojvodine 53. samostalno, a što se tiče grupnih, tu ima više od 300 izložbi. Mada iskreno ja nisam od ljudi koji forsira izložbu, idem po pozivu i to na neki način biram. Želim jednostavno da na određenim adekvatnim mestima budem kao što je Galerija Lazar Vozarević u ne znam, Sremskoj Mitrovici ili muzej u Rumi ili hol izvršnog veća ili Patrijarški dvor u Karlovcima gde sam dva puta imao izložbu ili ne znam, galerija u Hornu u Holandiji ili ne znam, Ruski kulturni centar u Bratislavi ili ne znam, klub Američke ambasade. Znači to su sve ta ovako izuzetna mesta gde sam ali sam ja bio jako puno u selima. I to negde to nisu ni prave izložbe, ali za te ljude izuzetno značajno i mislim da sam jedan od retki koji se toga ne libi, znači Krnješevci, Dobrinci, da ne nabrajam dalje mesta, mnogi su prvi put posle ko zna koliko godina imali izložbu. I to su izuzetno ljudi lepo primali. Prvo, zahvalnost što opšte sam ja želeo da dođem kod njih, mada ja sam pravi izložbe i na otvorenom prostoru, i kažem na otvorenom prostoru, one najbolje deluju. Dolazio sam i u Inđiju na ove dane duhova i na Borine ove godišnje petkazanja i ove, gde god je bila prilika, eto, pričali smo malo pre, ukrašao sam studio, bilo je i na drugim mestima i zatim razne prigodne prilike gde neko ima promocije knjiga, mnogima sam ilustrovao portrete za njihove knjige, znajući koliko im je stalo do tih knjiga, tako da ima već jedno 30 knjiga u kojoj ima bar jedna moja slika ili više slika, pored ovih mojih monografija koje sam napravio. Dogodi da ne čuje jedna karava koje noćas pesmom popeva, da ne čuje jedna karava koje noćas pesmom popeva. Znam da ne vole slikari da ih se to pita, ali ja nekako volim da izazivam. Koja vam je slika najdraža od vaših slika? Pa ne mogu reći, ima ih nekoliko, da ne postoji najdraža, ali imam priliku svake godine da uradim bar jednu ili dve za koje kažem da su vrhunske, ako postoji reč, mislim po mom shvatanju, ne mislim da su vrhunske iz nekog kritičarskog ugla. I to su obično slike nastale posle zime, kad ne dođe puno proleće, znači april, maj, pa i juni, to su često najjače slike koje sam stvarao. Ima ih, neke od njih su i naslovne strane na knjigama, koje su zaista ovako. Prošle godine sam napravio jedno od najlepših slika, to je portret u narodnoj nošnji. Prethodno sam uradio onog Sremca mog, koga je Đoka Filipović pretvorio u ovoga Kumriju, njegovog glavnog junaka, pa pre toga mislim da je Bogoljubov studija, tu je Ide da koja iz Jaska, tu je par tih onda Deda Vlada iz Prnjavora, znači postoje par izuzetno jakih studija koje sam uradio. A koja je vaša slika najpopularnija, najtraženija?
Pa ne mogu reći najtraženija, nego postoji ljudi koji, na primjer, vole pejsaž. I sada već mogu reći da imam jedno stotinak izuzetno dobrog pejsaža i što je najbitnije mog pejsaža. Znači, nema primesa, ja pokušavam i dobro je što sam uspeo da stvorim svoj stil i u ulju na platnu, i u akvarelu, i u crtežu. I što nema primesa ničega tuđeg u njima, jedino u zadnje vreme mnogi preko mojih kalendara i knjiga precrtavaju te moje motive pa se pojavljaju na mnogim slikama, ali ovih sada i mislim da će ove godine biti, sad stižu na red 20 izuzetnih pejsaža, to su sve razne bare, močvare i detalje iz Vojvodine kojih ima predivnih i koje treba, eto, jednostavno čekaju da dođu na dnevni red. Učini, ako ne dođeš ti, da ću se napiti, ludosti praviti. Kambure sviraju, dušu mi diraju, a tebe nema tu, sve mi je uzalud. Ne cvetaj bagrene, svetloj nek u mene, kad čujem tambure, ne mogu bez tebe. Ne cvetaj bagrene, svetloj nek u mene, kad čujem tambure. Hajde par reči više o slici na kojoj se nalazi Bogoljub i Sasa. Pa šta da kažem, to je jedna slika koja je nastala trenutak, bukvalno svaki slikar ima svoj trenutak, pa i ta slika je deo tog trenutka i ja mislim da je to slika, ako se može na neki način rangirati prvih 10 slika mojih od 3000 slika, ona bi došla u prvih 5. Kako je nastala? Pa nastala je slučajno, prvo mene je sam njegov život fascinirao. I ja sam razmišljao da se ja njemu na taj način odužim, mada ja njemu ništa duža nisam bio. On je mene obožavao iz razloga kad sam ja dolazio u Sase, pošto sam ja živeo i u Pančevu i u Pazovi i na mnogim mestima, i onda jedno vreme nisam imao ni kola, pa ja dođem autobusom i ne mogu nikad doći, a da ne naletim na njega. Nekako on je ostavljao takav utisak, a posle kad sam ja počeo njega da radim i kad je on to video i prepoznao, onda ja sam se prosto, da budem iskren, ježio susreta sa njime. Kada vi vidite čoveka ovako, on ne zna ni da se smeje, on mumla, a ovde mu vidite suzu. On gleda vas i on se smeje očima. I kad vi njega zagrlite i on napravi takvu jednu pozu, kao kad mazite mačku pa ona, ili keriće pa on počne onako da vas... Vidi se da kod njega postoji jedna toliko velika ljubav, i on je ispoljavao na jedan interesantan način. Moja majka nije imala vremena, retko je odlazila na groblje. On ode na groblje kod mog oca, sedi po par sati. Vrati se, dođe kod nas kući tamo i kaže, znam da ti nemaš vremena, kaže, ja sam išao da ga obiđem, ja to radim zbog onoga iz Pazove. Tako da su to stvari ovako koje čovjeku ostaju utisak, i mislim da će ta slika ipak ostati neki veliki pečat.